i da nešto priča, ti bi stala njegu u stranu. Jednom kad bi bila realna, brat, ja bi se oduševio s tobom. Pa ti budi realan. Pa vidi, ako ćeš da budeš realan, samo da me prekidaš, što biti debil. Pa ako ima 2,5, 1,5, 500, logično sa 2,5 da skineš 500. Ne, budi realan da treba da daš, kako je trebalo da budi, po 500. Pa 2,5. Znači, ti ne spustiš... To nije realno. Realno je da nije morao da daš. Pa što ti nisi realno rekla da je 2000? Evo što nisi rekla realno 2000? Danas. Pa što nisi rekla realno uči 2000? Ne pušiš, ne treba ti ništa. Još ti došlo, meni tražila 200. Na 4 tražila smo još da treba ti dugo 200. Što ti nisi realna? Šta ako ja ne pušim? Pa što imaš 4000? Boli me uvo. Što bi ti pušio ja i da je dobila manje? Boli me uvo. Nisi uzela 4000? Da dobijete pušače po 2000, boli me bre uvo. Aj, nemoj srati kao gledaj realno. Pa gde što ti ne gledaš realno? Realno, što ti ne gledaš realno? Pa realno je ako se skida s nekoga. Ako već skidaš, da skine stajniša... Realno je kako je dobijeno, tako se dobije. Duže, ako skidaš. Ovo je ako više skidaš, biti čovek. Skidaš, onda skidaš naj... Ti ako hoćeš. A realno ti je da kako si dobio, tako da si dobio. Ja tebe ne kapiram. Kod mene svi pušači vidjeli. Ma, molim me, kurac. A to što bi kupila sve bi ti pobacu u jezero. Pa aj da vidim. Aj daj mi pušačima po 2000, da vidim muda. Ovo bi stvarno. Ovo bi stvarno. Što ne bi ja pa... Ja bi kupio cigare, materi za 1,5 dinara i ovo bi ostao sve i od tebe. Ne, lažem, puno je 150 dinara. A šta ti kao šmeker sad, kao ne daš ljudima da puše, šta? Ne, ali ne znaš što ti, što vi si govorite pušačima više? Ko je rekao pušačima više? Ti si rekao, ja bi dao pušačima, ti si prvi rekao da ja bi dao pušačima. Mi se zajebavao da bi dao pušačima više. To bi isto koga volim, njemu bi dao. Ko jedi kurva sad je samo bez veze, brate. Ne bi sigurno dala 2000. Šta? A ne bi tebi sigurno dala 2000. Voli me kurde, ne daš ništa. Jebe mi se. Kako pa ne? Vidim, već bi pobacao. Nije nego kao pušačima kad bi bila. A mene kad bi izuzela da ne daš meni, okej, okay, ne daš meni. A ti ako ne daš pušačima zbog mene, ti lepo daj svima, a meni daj 2000. Eto, slobodno. I kad budeš gazda, znači, ne, evo sad ti kažem, nemoj da slučajno si mi dala više od 2000, od najmanjeg budžeta. Dvije? Eto. Paljevine. Nisam paljevina, ti stvarno tako misliš. Ti si teška paljevina. O, ja sam paljevina. Tebi je samo tu gari. Šta? Ovde na ovom. Brate, vidi se ko je za pare težak. Šta ko je za pare? Aj, bre, ti normalno žensko. Šta lupaš gluposti? Ja se nisam nikad bunila kad mi neko da manje pare. Nisi bunila kad ti bane dao prvi put manji budžet? Ne, nisam se bunila. Jesi ti normalno? Nisi se bunila kune, ti su manje. Pa ne znam, sam sedio. Dobro, eto, kad budeš gazda, daj meni dvije i to. Nisam dobra sa njim ništa. Drugi put mi je dao najveće jer sam radila, bilo pa mi je dao. Dobro, super. A prvi put se nisam bunila. Mi je zdao, ti sigurno što si radila. Radila sam. Pa radila sam. Ja, druže, nisam stao. Samo što sam, samo da sam prasa cijeku. Da nisam pekao, meo, drku, kroz pa mi dao sigurno. Ja sam mu tražila i to što sam radila, nisam mu ni tražila, on je došao i dao mi. Ja sam mislila da će mi dati... Ma, znaš ti što ti je dao? Kada smo pričali,